Junak našeg videa je sjajan primer zaista jake ličnosti, koju nijedna nevolja ne može slomiti. Život našeg karaktera prepun je tragičnih događaja, koje nismo mogli ni da zamislimo. Iako su mu ove prepreke pomogle da postane ova divna osoba koju možemo vidjeti na ekranu bioskopa i televizora. Kada je dečak imao 3 godine, roditelji su se razveli. Dete je moralo da promeni 4 srednje škole zbog učestalih selidbi. Budući da je bio dete sa disleksijom, teško je bilo u školi. Nažalost, nije mogao da dobije diplomu, iako bi, zahvaljujući snažnoj snazi volje, mogao da prebrodi disleksiju. Čak je postao i knjiški crv. Sa 23 godine izgubio je najbližeg prijatelja Rivera Fenika. Značio je mnogo našem junaku i jako ga je pogodilo. 1998. mladić je upoznao Jennifer Syme. Zaljubili su se ludo. Jennifer je zatrudnela 1999. godine i očekivala je da će imati kćerku. Nažalost, kao rezultat ranih porođaja u 8. mesecu, dete nije moglo da preživi. Par je bio razočaran i preplavljen tragedijom. Možda je to bio pravi razlog njihovog raskida. 18 meseci kasnije, Syme je poginula u saobraćajnoj nesreći. Kao što je čovek rekao u svom intervjuu za časopis Parade 2006. godine, tuga menja oblik, ali nikad se ne završava. To je istina koju ćemo svi jednog dana morati da shvatimo. Čak i nakon svih tih gubitaka i tragedija, glumac je krenuo dalje. Snimljen je u mnogim blockbusterima. Postao je veoma bogat čovek, ali život mu je promenio stav prema novcu. Smatra se jednim od najveselijih glumaca u Hollywoodu. Nakon uspeha u jednoj od trilogiji, podario je $80 miliona od $114 miliona honorara. Novac je dao timu šminkera i umetnika specijalnih efekata. Šta više, pristao je da mu smanji honorar za glumu u filmovima The Replacements i The Devil's Advocate. Želeo je da omogući pozivanje takvih zvezda filmova kao što su Gene Hackman i Al Pacino, kako bi se film držao u budžetu. U svojim intervjuima uvek govorio da mrzi previše komplikovati život. U intervjuu magazina Hello 2006. godine rekao je sledeće: "Novac je poslednja stvar o kojoj razmišljam. Mogao bih da živim na onome što sam već zaradio u narednih nekoliko vekova." Iako je bogatstvo glumca veće od $100 miliona, on još uvek putuje podzemnom železnicom. Kao što ste mogli da razumete, ime današnjeg heroja je Keanu Reeves. Osoba koja je u mladosti uspela da prevaziđe ogromne poteškoće. Naporno se trudio da sledi svoj san. Svako od nas mogao bi biti ljubomoran na njegovu humanost. Da li vam se svidela priča o uspehu Keanu Reeves? Pišite nam u komentarima i lajkujte video. Već pripremamo novu priču za vas.